I zdravo svima! Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft tutoriala. U ovoj epizodi ću da vam pokažem kako napraviti portal do deskuća i jedna kako možete. Samo napravite kliku za krivu rupu. Napravimo okvir od portala. Evo ga. Ako ga se otkrije, možda se otkrije samo kad je okrem prema napred, kad je unutra. Onda ću se išao, tako znam pol. To je to. To su spremni takvi, imamo treba 12 lokale tisuća manjica. Jes, uđimo. Već sam dobio do stupinice. Ali da... Da, uđimo. Evo, evo ih. Uuu, puno ih je. Da ćemo da stvorimo još 10 putnika. Ne znam. Da ćemo stvorimo previše. Bez kuća. Tu nam drža. Još. Još bez kuća. Vidite ovo. Kuta sve kutki više naseljeno. Dungeon. Yes, portal. Okay, eno ga. Naš pustinja. Dobro, to je bilo to što se tiče od zbog nekog videa. Ti sam vidio što slajkuju. Ti su trestiti, da su ih. Bravo!